Dobro veče, poštovani gledaoci, i večeras estradanje kratko traje, moramo da budemo brzi i efikasni. Dve gošće, dve mlade gošće, dve mlade pevačice koje ne znam sad koliko su stigle da estradaju za ovo kratko vreme koliko su na show biznis sceni Srbije, ali meni vrlo interesantne. Sa leve strane Sara Reljić, Pinkova zvezda i reality učesnik. Jel to mora da se kaže? Ne mora, ne mora više. Pa ja mislim da mora u današnje vreme. To dođe kao neka titula. Nadam se da mi to neće biti titula. Dobro, pričat ćemo o tome. I sa desne strane Teja Teirović, zvezda Granda i pevačica koja nema titulu reality igrač. Šteta, a? Nije. E, povezao sam vas, pored toga što ste mlade i lepe, i što je jedna smeđa, a druga plava, ja volim da imam tu razliku uvek, ako su mi dve pevačice gošće, ali sam vas povezao zbog toga što ste obe na muzičku scenu došle putem muzičkih takmičenja, odnosno putem talent show programa, kako se to kaže u današnje vreme, i imate zajedničkog PR-a. Što je vrlo čudno u današnje vreme da dve koleginice bilo šta dele, a kamoli PR-a. Ajde, koja će prva? Zašto talent show? Pa jednostavno, eto, tu sam videla priliku da mogu da pokažem ne samo pevanje, nego i, da kažem, taj neki scenski nastup i to. Jer generalno, recimo, snimanjem kavera ne može da se pokaže scenski nastup i to. Ja sam, eto, htjela da se pokažem na sceni. I tu sam zapravo u takmičenju upoznala tog našeg zajedničkog PR-a. Da li si dobila ono što si očekivala od show programa u kojem si se takmičila? Da, dobila sam čak i malo više od onoga što sam očekivala. Zašto si ti se odlučila za talent show? Mislim da je danas mnogo teško mladim pevačima da se negde izdvoje iz gomile ljudi koja se danas pojavljuje. I to je za nekog neafirmisanog pevača jako skup sport, mora mnogo da se ulaže. I nekako u tom momentu mi je najlakše izgledalo da se prijavim na Zvezde Granda, da tamo pokažem sve što znam. Ali u biti nije ni to bilo lako, jer je to onako godinu dana nekog nestrpljenja i nekog iščekivanja šta će biti, da li se dovoljno dobar. Ali u svakom slučaju, kad bih opet morala da biram, mislim da bih opet to uradila. Verovatno je ovo jedna od rijetkih prilika gde u jednom studiju imamo takmičarku Pinkovih zvezda i sa druge strane takmičarku Zvezdi Granda. E sada, zašto misliš da je Teja trebalo da se takmiči u Pinkovim zvezdama, a zašto ti misliš da je možda Sara trebala da dođe u Zvezde Granda? Koja će prva? Pa, ajde, mislim, ja iskreno poštujem i Zvezde Granda i Pinkove zvezde podjednako, ali stvarno... Dobro, ali zašto si izabrala Pinkove zvezde? Pa zato što... Jel nisi prošla možda u Grandu? Jesi išla na Grand? Ne, nisam nikada išla u Grand. Dobro. Ali ima jedna simpatična priča tu za Grand. Ja sam se inače družila sa Breninim sinom, Viktorom, kad smo bili klinci. I on je mene nešto napao, ti se... A ja tad nisam uopšte narodnjake, ni pevala, ni slušala, ni ništa. A onda si shvatila da bez narodnjaka nema leba. I on je mene, mi smo se nešto posvađali tu, mislim, totalna glupost neka dečija. Ja sam njemu rekla, on je meni rekao, ti se u stvari družiš sa mnom zbog moje mame. Ja sam njemu rekla, slušaj, u Grand neću kročiti. Znači, Viktor je kriv zato što ti nisi nikad otišla u Grand, je li tako? Da, mislim, na kraju, posle kad sam bila u Pinkovim zvezdama, on se meni javio, rekao je, čestitam na svemu što si postigla i tako dalje. Mislim, mi završili smo u super odnosima, ali tada kao klinci, eto, ja sam rekla što da ne. Dobro, vrlo interesantna priča, ali bežiš mi od odgovora. Dakle, da ponovim pitanje. Zašto je Teja trebalo da dođe možda u Pinkove zvezde? Pa veća je scena. Veća je scena, dobro. Veća je scena, raskošnija. Zašto ti misliš da je Sara možda trebalo da izabere Zvezde Granda? Pa, mislim zapravo da uopšte nije do takmičenja, nego da je do osobe. I šta ona pokaže u takmičenju. Tako da, ako je neko kvalitet, to će se prepoznati i u Pinkovim zvezdama i u Zvezdama Granda. I s druge strane, ako neko ne valja, džabe mu može se pojavi gdje god hoće. Šta su odlike savremene folk ili pop pevačice u Srbiji danas? Mene gledaš. Eto, ajde. Pa, sad će delovati da opet ja kao nešto uopšteno pričam, ali ja zaista mislim da u svakom vremenu
Dobro. Je najbitnija kod pevača i kod pevačice harizma. Ma kakav pevač? Ja pitam za pevačice. Dobro, pevači kod su pevačice. Totalno nebitni. Pevačice su važne. Znači, šta je za pevačicu važno u 21. veku? Pevači su nebitni. Nebitni i dosadni. Slažem se. Znači, šta je za pevačicu? Vidi, sada, ja sam očekivao da ćeš ti doći meni ovde kao iz nekog spota. Tvog. Jel? Da. I sada, ne znam zbog čega si došla toliko obučena, ali najozbiljnije te pitam. Ja sam te zaista zvao da dođeš u nekim čizmama do ovde i u trikovu. Da, pa... Ali sad ćeš meni da kažeš, htjela si da poštuješ mene i moju emisiju, šta? Ne. Ružno izgleda kad sedim. Znaš, sve mi se useca svuda i ružno izgleda kad sedim i onda volim nešto ležernije. A da si mi rekao, te ja pevaćeš playback, ne briniti, ja bi se kostimirala već prvom prilikom. Dobro, znači ipak praviš tu razliku šta je scena, šta je ovako neki razgovor u nekom večernjem terminu. Ali šta su odlike savremene pevačice? Šta mora to da ima pevačica danas? Mora na prvom mestu da ima harizmu. Harizmu. Ne mora da bude... Ne mora da zna da peva. Ne, ispravka, ispravka. Ne mora da bude najbolja pevačica i ne mora da bude najbolja riba. Bitno je da ima harizmu i naravno da poštoje neke kriterijume, da zadovolji neke kriterijume pevanja. Ali mislim da je ta dopadljivost nekako definitivno najbitnija. Da li je važno da savremena pevačica ima dečka? Važno je da nema. Važno je da nema. Važno je da nema. Nema, nije važno. Ja kažem, stvarno, ja evo koliko puta sam pokušala uopšte da analiziram kako to savršena pevačica treba da izgleda, kako da se ponaša i tako dalje. Ja mislim da uopšte nema pravila za to. Nema, ono, meni su Milica Pavlović i Milica Todorović, na primjer, skroz različite dve osobe, a obe su uspešne. I meni su obe savršene, na primjer. Tako isto, evo sad da krenemo na neku svetsku scenu, Beyoncé i Ariana Grande, skroz drugačije, obe, ono, mega uspešne. Tako da, prosto, nema pravila. A to za dečka, pa mislim da, ako se ljudima sviđa vaša muzika, oni će da dođu na vaš nastup. Znači, prosto... I s dečkom i bez dečka. Pa jeste, evo, ja sam živ primjer toga. Znači, imala sam... Šta, imaš ili nemaš? Ne, nemam dečka. Nemaš dečka. Više, ali sam imala ljude na nastupima i dok sam imala dečka i sad kad ga nemam, tu su ljudi na nastupima, tako da. Vratit ćemo se na tvog dečka, jer je to jako interesantna tema svima, ne samo meni, ali moramo da napravimo kratku pauzu i da pogledamo rubriku Estradagram, gde analiziramo danas društvene mreže pevačice Viki Miljković. Nemoguće je da svaki Estradagram bude posvećen velikoj zvezdi. Zato smo prinuđeni da analiziramo društvene mreže i samo poznatih pevačica, koje su tokom karijere imale i blistave zvezdane momente. Jedna od njih je Violeta Viki Miljković, koja na estradnom nebu predstavlja zvezdicu od bronze. Kako smo na Facebooku i Twitteru našli nekoliko naloga sa njenom slikom i imenom, odlučili smo se da u ovome stradanju komentarišemo samo nalog na Instagramu za koji smo sa sigurnošću utvrdili da je njen. Estradanju dovoljno poznata Viki, Instagramu se pridružila 14. jula 2015. i kao prvu objavu okačila je mutnu fotografiju limunade koja kao da je slikana peglom na paru. Do ove godine objavila je nešto više od 300 postova i sakupila, bukvalno s konca i konopca, samo 122.000 pratilaca, dok njena interesovanja zadovoljava 241 osoba koju ona ovde prati. Među njima su Kija Kockar, Sneki Ubica Celulita, Elma Sinanović, Ceca, ali i Vin Diesel i Shakira. Ona prati razne modne naloge, od kineskih i turskih butika do domaćih i stranih brendova. Nema sumnje da Vikicu prati samo onaj koje mnogo voli. Profil veoma prosečan sa još prosečnim objavama. Lajkovi su ovde na nivou statističke greške, pa ih nećemo ni navoditi. Umesto da svoj profil vodi profesionalnije i požrtvovanije, estetika njenih objava je više ruralna nego urbana. Na masi fotografija Violeta se ponaša kao fan, pa kači slike sa svojim kolegama koje su mnogo veće zvezde od nje. Dokazujući sa kime je sve dobra, a sve u cilju borbe za lajkove, razumljivo je što ima sliku sa Miroslavom Ilićem, Cecom, Anastasijom, Novakom Đokovićem, Viktorom, sinom Lepe Brene, Acom Lukasom, Adilom, Sašom Popovićem. Na svu ovu muku tu su i kvazi-influencerske objave na kojima Viki predstavlja svoj modni stil i taguje one koji su zaslužni za njen izgled. Ima i porodičnih slika i slika bez šminke koje stradanje pozdravlja, ali sve ostalo je smuti pa prospi.
Savet za kraj, nemojte prvi zapratiti Viki. Sačekajte da ona zaprati vas. Pa ako ste dobro raspoloženi, uzvratite istom merom. U suprotnom, ama baš ništa ne propuštate. Šta je bilo? Namerno sam izabrao jednu stariju koleginicu, jer su mi u gostima mlade pevačice. Jel pratite vi Viki Miljković na Instagramu? Ja ne. Ne bih znala. Da, verovatno ne. Možda sam je na bivšem profilu pratila, ali ovde ne. Zašto ne pratiš Viki Miljković? Pa nisam se, ovo mi je novi profil, iskreno, ni ne setim se baš. Ko mi se ne javi, ni ne setim se da ga zapratim. Lepo sam ja znači rekao, prvo sačekaj da Viki zaprati tebe, pa ako si mnogo raspoložena, ti onda uzvrati nju. Pa da, ali iskreno mislim da ovo je baš bilo oštro prema njoj. Mislim, prosto svako ima pravo da... Iskreno, mene jako nerviraju... Pozdravljam kogod da je napravio ovaj prilog, ali mene jako nerviraju te predrasude o Instagram profilima. Jao, moraš to da vodiš profesionalnije. Jao, moraju slike, moraš da budeš savršena na svakoj slici. Jao, dosadne su ti te porodične slike i slike s kerovima. Ja kažem, mene je stvarno boli uvo, to je moj život, ko me voli. Pratit će me ko me ne voli, neće me pratiti i to je to. E, vidiš, ja moram da ti kažem, hvala na pozdravu, prilog sam napravio ja. Izvini, stvarno. Ko je tvoj Instagram onako lep? Pa hvala ti na to. Pa čekaj sada. Ali ja imam takođe iskrike. Blizu 100.000 pratilaca, čekaj, blizu 100.000 pratilaca, te, a blizu 200.000 pratilaca. Malo li je u današnje vreme? Pa ko, pa nije malo, ali ja imam takođe slike sa porodicom, sa mamom, sa kolegama. Kako komentarišeš to da imaš ti koja si tek došla na estradu više pratilaca od Viki Miljković? Praktično imaš više pratilaca od pevačice koja je jako poznata, a i egzistira na sceni jedno od 20 godina. Pa zato što nju prati možda starija populacija, mislim, koja se eto ne bavi toliko Instagramom. To je prosto jedno... Misliš da je samo to? Da. Zato što, koliko ja znam, ni Jana nešto nema puno pratilaca. Jana. Koja je Jana? Jana, lune, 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 da sredimo račune. Dobro, dobro. Tako da nema ni ona nešto puno pratilaca, mislim, ceo svet zna ko je Jana. Mislim, ceo svet u smislu naša branša. Ne branša, nego generalno svi ljudi koji izlaze u kafane, u klubove. Kako kažeš, Jana gostuje, tako se svi pokupe i dođu što iz okoline, što iz tog mesta. Tako da mislim da Instagram stvarno nije baš toliko merilo koliko je u stvari ko popularan, poznat i slavan. Zašto ga onda svi imamo? Šta ti radiš na tvom Instagramu? Pa, moj Instagram... Čemu ti služi? Moj Instagram nije privatne prirode, isključivo je poslovne i ja sam, mislim, sad ne znam da li je to prednost ili mene, ja sam jako angažovana oko svog Instagrama. Ma i ona je, nego se folira, a obe ste vrlo angažovane oko svojih prirode. Pa, oko mora, ali iskreno nemam ja baš vremena da sedim po ceo dan i angažujem se oko... Pa dobro, vidi, po meni to je neki vid tvog prikazivanja u javnosti. Zato što je i to danas... Ali to je moj privatan Instagram profil. Imam ja i oficijalni profile i onda prosto tamo idu oficijalne objave. Ovo je moj privatan Instagram profil, tako da ljudi zavire malo u moj život i to je to. Koliko ti je reality program u kom si učestvovala prošle sezone i izdržala, Boga mi, od početka do kraja, pomogao da danas, evo, da li ubiraš neke plodove zadruge ovih dana, ovih meseci nakon zadruge? Pa da, ali i Teja zna isto da kao posle realitija, tako i posle takmičenja, ako ti se ne angažuješ oko stvari, ako ne izbacuješ... Ako nemaš pesmu. Tako je, ako ne izbacuješ pesme iz potove, ako nisi jednostavno uporan i prodoran, ništa od toga. To kratko traje, ode, tako da jednostavno moraš biti konstantan. Da li bi opet ušla u realiti? Ne. Ne? Ne. Sigurno? 100%. Zašto? Pa nije to za mene. Ja smatram da, okej... Kako nije za tebe? 10 meseci si bila tamo. Pa da, ali za pevača, mislim, ja bi onda postala reality persona, ne bi bila pevačica. A za mene kao mladu pevačicu je bilo potrebno da ljudi zapamte moj lik i da vide ko sam ja i da, eto, po tome me zavole ili me, ne znam, zamrze, šta god. Ali da stvorim tu neku reakciju kod ljudi, da vidim kako ja stojim i kako me oni prihvataju i da oni moje lice upoznaju. Tako da, eto, bila sam 10 meseci u realitiju, mislim da je to sasvim dovoljno. Što sam uradila tu, uradila sam dalje. Ako kao pevačica nešto uradim, hvala Bogu, uradila sam, a ako ne, ići ću na neku drugu stranu, ali na realiti stranu sigurno neću. Da li si ti dobila ponudu za neki realiti? Jesam, jesam. I?
Pa, ja stvarno, stvarno smatram da to nije za mene. Zato što sam ja... jako biram društvo. Ne mogu da se uklopim sa svima. Jako sam temperamentna, lako me izvesti iz takta i onda možda bi pokazala neke svoje ružne strane koje mi apsolutno ne koriste ničemu da se prikazuju u javnosti i negde znam gde mi je mesto. A u ovom momentu ne smatram da mi je to potrebno, tako da... Kako komentarišete pobednicu reality programa prve sezone Zadruge, koja je, znači, nakon reality-a postala pevačica? Da li je okej ići u reality program i nakon toga snimiti pesmu? Ili je, recimo, bilo mnogo bolje da se pojavilo u Pinkovim zvezdama, na Grandu? Pa to je bilo pravednije možda, ali ovako žena zarađuje hiljade i hiljade eura, tako da za nju je bolje sigurno ovako. Svaka čast, eto, poštujem. Da, pa upoznali su je ljudi kroz reality, zavoleli. Očigledno su joj ljudi sami govorili da bi trebalo da postane pevačica. Ja sam prva koja je rekla, ja ne znam zašto si ti ušla kao... Što si ti prva rekla da treba da postane pevačica? Da, zato što smo mi pevale kroz kuću, a zapravo njoj mnogo bolje leže strane pesme. Ja sam njoj rekla što ti nisi se forsirala kao pevačica, jer stvarno imaš sluha, malo škole pevanja, evo zna i Teja, obe smo išle kod Suze Dinić u školu pevanja. Imamo mnogo zajednički. Između ostalog, da. Ja sam rekla malo škole pevanja i eto tebe, imaš harizmu, imaš pojavu i sve. Ona je rekla, ja znam, i sad meni je to malo kontradiktorno, ona je rekla u realitiju, ja znam... Ja nisam imao pojma da si to ti sada, ja sam očajan. I pazi sad ovo. Znači ti si nas dovela, čekaj, ti si nas dovela u ovo stanje u kom smo mi sada kao društvo. Znači da si ti ćutala i rekla joj da ne peva, ona bi žena možda samo pisala knjige. Ja čisto sumnjam da je to zbog mene. Pošto u tom momentu je ona meni rekla, znaš kako, ja znam kakav je to posao, Sloba se time bavi, ja nikada ne bi ušla u to. Ja sam nje rekla, jesi sigurna? Jer ja znam kako je lep osjećaj kada izađeš na tu binu, kada osjetiš taj vibe od ljudi. Ja kažem, jesi sigurna? Evo, bila si na Zadrugovizi, videla si kakav je osjećaj. 100% sigurna. Zadrugovizija je merilo. Pa nema veze, opet ti izađeš na tu scenu, verite mi, ta Zadrugovizija je meni bila nešto najlepše što mi se desilo u Zadruzi. Pa dobro, kad si tamo verovatno onako zatvoren i sve to, to je... I onda prosto ja njoj kažem... Jesi sigurna ti u to da se nikada ne bi bavila time? Kao da sam znala da će stvarno da se bavi time. Tako da je ona rekla pa porekla. Ali što da ne, vidim da je jako uspešna u tome i da je ljudi prihvataju u tome. Eto, sad je... Eto, i pre Slobe... Nije ovako... Vidi, nisam zlonameran, možda malo bezobrazan, ali zar vam nije malo bez veze, znaš, ono kao pevate, igrate, takmičila ste se obe jako dugo, znaš, tebi ni malo nije bilo prijatno da te tamo čekira onaj žiri. Ti sa druge strane si imala prave aždaje i velike zvezde u svom žiriju koje su te bukvalno čerečile. Pa svi znamo šta je bilo. Tako, te dobro, te nije dobro, te ovo može, te ne može, te ti samo igraš, te ti samo pevaš, te ti ne znaš da pevaš. Da, u žiriju je bio mala maca što je posla bila. E, i onda dođe neko, tako, nijotkuda, i sad uzme hleb. A pa nije meni niko uzao moj hleb. Pa ni ja ne mislim da mene neko time ugrožava i mislim da je to više onako da ljudi tu osobu konkretno i ne gledaju toliko kao pevačicu, već kao neku omiljenu osobu koja je trenutno sad u našoj državi generalno omiljena. Pa tamo onda je rekla, znate šta, ja ću sad da postanem astronaut. Oni bi sve rekli, bravo, ti si najbolji astronaut koji se pojavio. Tako da mislim da je pre do toga što ljudi generalno vole šta god radila. Da, ali ja također smatram da, mislim, uopšte nisam kivna na celu tu situaciju. Ja sam kivan. Ali ja sam uvek govorila, niko nikome sreću ne može uzeti. To što je ona popularna ne mora da znači da ja ne mogu da budem. Tu su Lepa, Brena, Ceca, Dragana Mirković. Nijedna tu nijednoj ne uzima hleb. Nije kao da se ja stavljam u koš sa njima, ali ja ne kažem da mi sutra nećemo biti na tom nivou ako nam sreća ne zvezda bude na tom. Meni se kod tih mlađih generacija i kod vas da jako dopada taj bezobrazluk koji vi imate. Znaš, pozitivan bezobrazluk. Vidiš, ti sad da pričaš o sebi, o ki i uzimaš kao primer Lepu Brenu, Cecu, Draganu Mirković. Ja njih uzimam zato što su one najveće zvezde. To Dragana Mirković i Brena, znaš, i ranije, ono, pre jednu 20-30 godina, 40 nisu radile. Vi imate tu neku drskost
koja mislim da je jako dobra za posao kojim se bavite. Ja mislim da one to nisu radile zato što nisu htjele da spominju nikog drugog osim sebe. Ili nisu imale sa kim da se porede, a? Ne, pa možda nisu htjele da spominju nikog drugog osim sebe, ali ja nemam nikakav kompleks da ne spomenem što, da kažem, uspešne kolege, što generalno velike zvezde na koje se ja ugledam. Mislim, to su moje idole, zašto ne bi njih spomenula? Ti si rekla jednu jako dobru stvar, da osoba o kojoj pričamo, u ovom slučaju Kija Kockar, da kad bi rekla da hoću da budem astronaut, da bi narod to pozdravio i to mi se jako dopada. Vidite li vas dve tu rok upotrebe? Dokle će to oduševljenje da traje? Pa... Jer, pazi, prva pesma je bila 20 miliona pregleda, ova druga 3, 4, 5. Znači, koliko još može da traje to produžavanje medijsko i prisutnost u medijima na osnovu zadruge? Šta, knjiga? Dobro, sad šta, parfem, modna linija? Dok je god nekih skandala vezano za taj njihov ljubavni život, ne znam šta ih i dovelo do žiže javnosti, mislim da će tad biti toliko zastupljeni u medijima. Koliko su vama skandali pomogli? Pa ja nisam uopšte ni imala neke skandale, tako da... Ne, nisam stvarno. Par nekih tekstova je bilo... Opet mi se dopada. Vi mladi, isto novi, vi mislite da to nisu skandali. Da to što vi radite, da to nisu skandali. Ali ja se stvarno mislim da je Sara imala neki skandal, moram da je stavim u odbranu. Tako da možda neki ljudi gledaju, zato što sam ja imala tamo dečke i bila sam jako dugo tamo sa njim. Možda to ljudi gledaju kao neki skandal, ali ja ne gledam na to kao skandal. Tako da to je možda jedna stvar koja bi se mogla nazvati skandaloznom, ali generalno nisam skandalozna osoba, niti potenciram na tome. Ja znam dosta ovi nekih ljudi koji bukvalno potenciraju na skandalima da se izgrade kao i to je sve. Pa prosto, eto, ako baš moraš preko skandala, onda... Jel ti ne nude da napravite neki skandalozan paparaco? Jel vi jurite nekoga da negde dođete? Kao skandalozan paparaco? Pa ne, da. Jel zoveš nekoga, je mogla bi da snimim ovo i ovo. Evo, ja mogu da potvrdim, mene niko nije jurio da vas dve dođete ovde. Ja sam vas zvao sam. Ja sam želeo da vas dve dođete ovde. Znači, meni niko nije rekao moraju ili znaš. Meni su uglavnom jave voditelji nekih emisija autorskih, kažu kad god treba da izbaciš nešto slobodno, javi se, tu smo da promovišeš. Tako da što se toga tiče, tako se javim ljudima. A što se tih paparaca tiče... Nisi imala ponude da praviš lažni paparaco. Znaš o čemu priča? Ne, imala sam ja ponude, ali sam odbijala. Imali smo baš Vojke i ja ponudu, kao je napravite paparaco, svađate se ovo, ono, to će da eksplodira. Ja sam prosto rekla, ja nisam u tom fazonu, izvinite, ali ne. I to je to. Raskinuli ste? Jesmo. Zašto? Pa tako. Baš kako tako? Pa dobro. Ako smo učestvovali 10 meseci u toj vezi, pa i ja mislim da je šteta. Oni su meni bili okej. Lep tandem, muzički tandem. Da. Da li to znači sada da nijedna reality ljubav ne može da opstane kada si izađe iz tog začaranog kruga? Sanje Matora su i dalje zajedno. Tako da. A Nikola Rokvić i njegova supruga su upoznali u reality, jer sad imaju decu. Znači, nabrojali smo dve ljubavi, je li tako? Pa da. I dosta. Izuzeta koji potvrđuje pravila. I dosta novinsku poču. Mislim, veze se dešavaju, pucaju, kao i, mislim, logično je sve. To nije ništa strašno. Da li ćete nastaviti saradnju? Ili sad to sa pucanjem veze? Sad nisam ništa planirala za sada, nikakvu saradnju sa njim. Možda u nekoj budućnosti, ali malo, evo, iskreno, planiram saradnju sa samom sobom. Znači, kupila sam kompjuter, nešto mi je zabagovao kompjuter i tad sam prestala da se bavim komponovanjem. I otvaraš blog. Ne, prestala sam, ja komponujem i radim aranžmane. Završila sam srednju muzičku školu za produkciju, tako da rekla sam sebi, nećeš ti više nikoga pustiti da tebi određuje kad će tebi pesma da izađe i tako dalje. Tako da, evo, sad ova pesma koja treba da izađe, ja sam radila na aranžmanu za tu pesmu zajedno sa prijateljem koji ima studio, pa smo zajedno nas dvoje radili. Tako da on mi je rekao, kupi kompjuter, znači ja ću sve da ti instaliram što treba i Saro radi sama. I tako da sam ja odlučila da, eto, možda za godinu dana, za dve, ću definitivno da ja krenem sama sebi da radim i da izbacujem pesme i tako da planiram saradnju sa samom sobom i sa svojim mozgom. Da ne budeš zavisna ni od koga. Da.
S tobom koja je situacija? E, pa moram ja da se pohvalim isto. A čak ne toga da te pita. Meni se čini da tebe nešto u poslednje vreme nema u Grandu, a potekla si u Grandu. Šta se tu dešava? Čuo sam ja jednu priču da si ti otkupljena od Granda. Je li to tačno? Da, da, da. Pa dobro, to ne bi baš nalo da tako da se priča otkupljena, ne otkupljena. Pa dobro, vidi. Imam, tačno je da postoji neka zavrzlama sa mojim ugovorima, ali ona će se rešiti do kraja godine, tako da nadam se da ćete me uskoro vidjeti na grandovoj sceni, ali nemamo nikakvu svađu, nikakav problem te prirode, samo tehničke prirode. Samo tehničke prirode. Pa dobro, da, to je krenulo onako vrlo pompezno, je li tako, je li bi se složila sa mnom, nakon takmičenja. Jeste, da. I onda odjednom kao da... Pa, je stalo. Misliš, moja karijera da je stala? Ne, nego ta cela priča pojavljivanje, sa Grandom. Da, pojavljivanje u Grandu. Pa vidi, sreća u nesreći da danas stvarno nije najbitnije pojaviti se na TV-u i dosta internet igra ulogu. I dosta nekih ljudi koji se nikad nisu pojavili na TV-u su sada velike zvezde među omladinom. Dobro. Tako da, eto, mislim da to nas sve negde održava. Ali u svakom slučaju dajem na značaj televiziji bez obzira na to, tako da je to... Ali uskoro ste vidite na grandovoj sceni. Dala si odličan šlagvort i jedna i druga imate vrlo mnogo pregleda na YouTube. Znači, pesme vaše, spotovi imaju baš solidan broj pregleda. Ti sa Šabanom Šaulićem čak 33-34 miliona. Ali... Još uvek niste osvojile ove, što bi mi rekli, tradicionalne medije. Radio, televizija, tu vas ima manje, je li tako? Da. Realno. Šta vam nedostaje? Ja bih rekao ovako, kao estradni fenomenolog, da jedno i drugo nedostaje ozbiljan, ozbiljan hit. Ali znaš u kom smislu hit čina? Da recimo jedno i drugo nedostaje neka pesma reda veličine... Evo duša, evo telo, evo sve crno na belo. Ili grome moji, ili... Znaš, neka hit čina. Slažem se, apsolutno se slažem sa tobom. Jer ja ne znam sada, znaš, tvoj duet sa Šabanom Šaulićem, on ima 34 miliona, ali ja sada ne znam da li bi Sara znala da ga otpeva. Isto kao što ne mogu da... Stavio bi desnu ruku u vatru da ti ne bi znala da otpevaš Sarinu pesmu sa Vojketom. Poslednju koja je izašla. Sam u pravu. Ajde, budite poštene jedna prema druga i prema meni. Jo, pa ja iskreno slušam samo pesme koje treba da učim za svirke. Tako da... Da dolazim opet na ovo moje. Znači da ni jedna ni druga nemate ogroman hit. Da. Ja evo... Slažem, ja se slažem. Želim je da ima hit kao što želim i sebi. Tako da... Mislim da ovdje imamo veliki potencijal da nešto napravimo u ovom poslu. Slažem se, zato ste ovde. Ja isto mislim da imate potencijal da napravite nešto u ovom poslu, pa sam vas pozvao u ovo estradanje. Hvala, hvala puno, hvala na komplimentu. Nismo puno estradali kod tebe. Niste? Nismo. Nisi sigurna si? Nadam se. Nadam se da nisi. Dobro. Došli smo do samog kraja i sad ovde imam... Wow, to me brine. Ne, ovo ništa nije strašno. Ovo bi Nada Topčagić iskoristila za kisele krastavce ili za ajvar, ali ja sam samo uzeo od nje ovu teglu i izvuci mali jedan izazov. Izazov? Da, simpatično je. Simpatično je jako. Ja, nemoj mi to raditi. Simpatično je jako, vidjet ćeš. Šta piše? Pesma za rođenje ili prvi rođendan deteta. Da, koja je tvoja pesma za rođenje ili rođendan deteta? Ne koju ti traži, nego koju ti voliš, recimo, koju zamišljaš da ćeš u toj situaciji da naručiš ili da poželiš da čuješ. A da nije rodio se sin mali gospodin, recimo, od Nade Topčagić koju već pominjemo. Pa dobro sad kad su te... Jel voliš te namenske? Pa ne. Ne. Iskreno da budem ne. Ali kad su te namenske u pitanju, volim Pepeljugu. Darice Šerifović. Dobro, lepo. Ti šta si dobila? Pesma za tuču u kafani. Uz koju se pesmu biju u kafani? Koja bi to pesma ono kad krene, znaš? E, pa ja nisam baš imala... Tuče u kafani. Nisam imala baš tuče u kafani, ali ja uvek sam zamišljala ono neki, da kažem, narodnjački rave, tako da mi je to ono kalašnjiko, vrtutru, kalašnjiko, i onda... To je scena iz filma, dobro, da. Po tim utiskom. Dobro, hvala vam što ste bile. Želim da sledeći put kada dođete... da stvarno pričamo o nekom hitu, ogromnom.
E pa hvala. Koju će svi znati, ne samo da znate jedna od druge i, da, i koju ću i ja znati. Isto. Znači, stvarno vam želim veliki hit. Hvala, za početak. Hvala puno. Nadam se da će se ostvariti. Da. I ja se nadam. I ja nam želim veliki hit. Takođe. To bi bilo sve za ovo estradanje, a mi se vidimo sledeće nedelje u istom terminu sa nekim novim gostima i nadam se zanimljivom nekom pričom. Doviđenja.